Pozdrav, dobrodošli u sljedećem klipu. U ovom klipu radi se o tome na zdrav način nešto slatko da sebi spremim, pošto mi svi volimo slatko, ja isto volim slatko da jedem, ali ne smijemo zbog tijela. Ali ima jedan način koji ću vam sad da pokažem kako na zdrav način sebi nešto slatko da spremite. Krećemo odmah. Šta vam je potrebno? Pasta od orasa, prirodan med, kokos i kakao zrna. Ovo će da bude mala porcija. Prvi sastojak je pasta od orasa koji ima dosta na zdravu masnoću. Dovoljno vam je jedna kašika, pošto neće da bude velika porcija. Drugi sastojak je prirodan domaći med. I što je jako zdravo. Tako isto jednu kašiku. To je to. Treći sastojak je meso od kokosa. I tu ćemo jednu kašiku. Tako, tako fino se odubacili. Četvrti i zadnji sastojak je kakao zrna. To vam ovako izgleda. Jako, jako su zdravo. I prepolovimo i na male komade ga gnječimo. Također i drugu. I to sada sve izmiješamo. I tako vam to izgleda. Ljudi, ovo je stvarno savršeno. Pogotovo za onih koji vole puno slatko da jedu, ovo vam je alternativa gdje možete zdravo slatko da jedete. Kao što znate, ima dosta na masnoću, zato nemoj da preterujete preko dana da puno toga jedete. To bi bilo to, ako ste jako zainteresovani na zdrav način da se hranite, onda ste na pravom kanalu. Jako bio zahvalan da mi ostavite subscribe i jedan like, a pogotovo za oni koji su tako da probaju, da mi ostavite vaše mišljenje u komentarima.